Hrvatske na Inter. Piro, tu sam na... E, to je to. Da. Neka gledaju vaši. Evo ovaj kraj priče. Za nas koji se malo razumemo, ovo zaista izgleda impozantno. Ošto nam, kako ne, radi se o velikom postu. Posle toliko decenija, vek, radi se ova pruga od Niša do gradina. Nenad Pavlović, duva hladno je, idemo u redakciju.